U 24. izdanju emisije KIM Sport saznaćete kako se radi sa mladim atletičarima u Zubinom Potoku i kako se rukometaši Trepče pripremaju za nastavak prvenstva u drugoj ligi. Atletski klub Mokra Gora iz Zubinog Potoka jedan je od onih koji dosta pažnje posvećuju mlađim kategorijama. Kao posljedica toga stižu sve bolji rezultati mlađih selekcija, od kojih se u budućnosti očekuje zaista dosta. Jedan od najperspektivnijih atletičara na severu Kosova je Branko Šaponjić. Branko, kažem na početku, koje si godište? 94. godište. Odakle je ljubav prema atletici? Kako si zavoleo kraljicu sportova? Pa to se desilo sasvim slučajno. Jednoga dana na času fizkulture, moj sadašnji trener Stevan Vulović došao je sa mojim profesorom Draganom Vučinićem, pogledali su me tu kako trčim i odlučili smo da krenemo da radimo. Da li si zadovoljan svojim radom do sada? Kako da ne, prezadovoljan sam radom. Nadam se da će biti još bolje. Krenut ću sada se takmičim po Srbiji. Sad maja mi kreće sezona i nadam se dobrim rezultatima. Da li si već počeo pripreme za predstojeću sezonu? Da, svakako trčim svaki dan. Treninzi su naporni, ali bez napora nema ni uspeha. Vidimo da je atletska staza prekrivena snegom. Gde trčiš? Pa trčim na stazi, ne smeta mi mnogo, to nema nikakvih problema. Duže trčim, sporije, ali nema problema. Reci nam, da li si ostvario do sada neke zapažene rezultate? Pa, pobedio sam na dve trke ovde, školske trke, cross RTS-a i na danu izazova bio sam pobednik na 100 metara. Ovdje imamo, kao što vidite, izuzetne uslove za rad, odličnu saradnju sa sportsko-rekreativnim centrom i direktom sportsko-rekreativnog centra. Tako da je sve fenomenalno. Mnogi su tako počeli, dakle, pobedama na školskim takmičenjima, onda na raznim krosevima i danas eto dosegli zaista velike atletske visine. Da li očekuješ da jednoga dana zablistaš punim sjajem i da budeš jedan od članova možda eto i naše reprezentacije? Kako da ne, ambicije su mi da u toku ove godine postanem član juniorske reprezentacije, a možda jednoga dana da ponovim uspeh svoga trenera Stevana, da budem pobednik krosa u Rio de Janeiro. Da, u Zubinom Potoku je trenutno i Darko Radomirović, jedan od naših proslavljenih asova. Da li ti možda on pomaže savetima? Da, svakako sa Darkom se viđam, pomaže mi, savetuje me, ponekad trčimo zajedno i tako. Koji su tvoji planovi za ovu godinu, osim da postaneš član naše reprezentacije u juniorskoj konkurenciji? Pa, planiram kao prvo škole na prvom mestu, planiram da upišem vojnu akademiju, a onda vidjet ćemo kako stvari budu tekle dalje. Atletika je na dobrom putu da se vrati na neke stare, sjajne staze. Da li veruješ da će srpska atletika jednog dana biti jedan od najpopularnijih naših sportova? Ja se iskreno nadam da će atletika postati sport u Srbiji kao što je danas tenis i nadam se da ću baš ja imati udela u tome. Ima 12 godina, zove se Jovana Obradović, članica je atletskog kluba Mokra Gora. I sada će nam reći kako je ona zavolela atletiku. Zavolela sam je na času fizičkog, kada je nastavnik u četvrtom razredu pitao koja je najbrže. Onda sam ja bila najbrža i posle toga sam tate pitao da li mogu da treniram atletiku. I ja sam počela sa treninzima i sa bratom zajedno. I tako si zavolela i počela da se baviš atletikom. Da li možda sanjaš da jednoga dana budeš član naše reprezentacije? Naravno, svakako. A da li si već do sada trčala na nekoj trci? Ja sam trčala sam prošle godine, je Crveni krst osnovao, imali smo trku, Srećno detinjstvo i bila sam druga. Kakvi su ti planovi za ovu godinu? Da li ćeš imati još neku trku? Pa imamo sada kroz RTS-a i tamo planiram da pobedim. Atletika će se sasvim sigurno vratiti u naše najpopularnije sportove. Evo i tvoj stari kolega nam je to potvrdio. Da li si ti zadovoljna kako se radi u tvom klubu, u atletskom klubu Mokra Gora? Da, jesam svakako. Da li imaš nekog uzora? Olivera Jevtić. To znači da ćeš se kao ona jednog dana baviti trkama i na maratonu možda? Da. Misliš da možeš da izdržiš, da istrčiš tu daljinu? Mogu.
Dobro, i kaži nam još na kraju, da li bi možda preporučila svim onima koji eto ne znaju čime da se bave da krenu da treniraju atletiku? Da, svima bih preporučila zato što je to najbolji sport koji postoji. Rukometaši Trepče sa novim trenerom Marinkom Kasalovićem, ali starim i dobro poznatim ambicijama, ulaze u drugi deo šampionata druge lige Grupa Zapad. Ekipa je na okupu, trenira se pet puta nedeljno kako bi se što spremnije ušlo u nastavak borbe za prvenstvene bodove. Nakon prvog dela šampionata, ekipa zauzima drugo mesto iza Slogi iz Požege, ali prilika da se uhvati priključak je već u prvom kolu kada Trepča ide na noge Požežanima. Tu su i pojačanja. U redove Mitrovčana vratio se Nemanja Biševac, dok je Nikola Stefanović doveden kako bi se pojačala konkurencija na bekovskim pozicijama. Ipak, velika boljka mitrovačkog sporta jeste nedostatak sportskih objekata. Ona muči i sve u rukometnom klubu Trepča, tako da će svoje mečeve kao domaćini igrati u Leposaviću. Dobro poznato lice sa rukometne pozornice je gospodin Slavoljub Mandić, inače predsednik Sportskog saveza Kosovske Mitrovice. Gospodine Mandić, evo zatekli smo vas na treningu rukometnog kluba Trepča. Da li to znači da se rukomet u Kosovskoj Mitrovici vraća na neke stare staze slave? Vidim da vam kažem, ja sam čovjek iz rukometa i rukomet je moj sport. Pored svih sportova, rukomet je prioritet za mene. Činimo sve da omogućimo ove deci neke normalne uslove i neki veći stepen takmičenja. Međutim, vidite u kakvim uslovima radimo, već sala za fizičko vaspitanje nije sala za rukomet, ali pored toga, kažem, ovoj deci treba pomoći da se bave sportom. U rukometnom klubu Trepča trenutno trenira čak 28 rukometaša. Zaista impozantna brojka. Pa, uglavnom to su naša deca, imamo dvojicu momaka sa strane koji studiraju u Kosovskoj Mitrovici, ostalo je naš potencijal. Pa, Trepča je uvek imala svoju tradiciju, Trepča nikad nije dovodila igrača, nego je proizvodila igrača. Međutim, nastao je jedan vakum zbog nedostatka infrastrukture, ali nadam se uz obećanje lokalne samouprave da će taj problem prevazići i da će Trepča biti na starim stazama. Novi trener Marinko Kasalović je dobro poznato lice takođe sa rukometnog terena. On je bio i rukometaš Rudara iz Kostolca. Koliko će njegovo iskustvo značiti Trepči u drugom delu sezone? Prvo, Mare je naš igrač. Mare je poniko koji igrač u Trepči. Igrao je među vremenom Okroj Gori, Kostolcu, Obiliću. Bio je trener Trepče. On je naše dete. I zašto ne bi verovali njegov uspeh? Zato što sa Mokrom Gorom ima uspeha, a nadam se Trepčom još veće. Trepče je klub osnovan 1952. godine. Vi ste pa skoro od njegovog osnivanja u klubu. Kako je to nekada izgledalo? Kako sada pričali smo u nekim našim ranijim emisijama? Rekli smo da je sada Trepča na dobrom putu da se vrati na te nekadašnje staze i da se plasira u prvu ligu. Pa naš cilj je osnovni da pripremimo ekipu za iduću sezonu, zato što ova je sezona neka prelazna faza, a dogodne će biti žestoka konkurencija na zapadu. Tu su već neki stari prvoligaši koji su stari od nas,
po stažu u ovom postratnom periodu. Inače, mi smo jedan od najstarijih klubova u ovoj Srbiji, tako da nadam se, kažem, da ćemo se plasirati i da ćemo voditi jednu od glavnih reči u tom stepenu takmičenja jednog godine. To je bilo moje sledeće pitanje. Hteo sam da povežem to vaše iskustvo u rukometnom klubu Trepča sa planovima za dalje. Ima li Trepča snage da ostane u višem rangu takmičenja, da prosto cilj ne bude samo ulazak? A vidim vam kažem, mi sigurno ćemo opstati u tom sistemu ako budemo dobili tu konačno halu. Ja se nadam da će Trepča za najmanje 2-3 godine biti u najvećem stepenu takmičenja u Srbiji. Da li to znači da će Kosovska Mitrovica uskoro dobiti dvoranu, imali nekih nagoveštaja? Pa imamo čvrsto obećanje od gospode iz lokalne samouprave da će hala biti gotova septembra i da ćemo iduću sezonu igrati u nove hale. Gospodine Mandiću, hvala vam na ovom razgovoru, želimo vam puno sreće u daljem radu. Hvala i vama. Slavoljub Mandić, predsednik Sportskog saveza Kosovske Mitrovice. Kapiten rukometnog kluba Trepče, Rada Kadžić. Radak, evo, počeli ste pripreme za drugi deo šampionata, uskoro vas očekuje i meč prvog kola. Da li je ekipa spremna i kakva su očekivanja? Pa, počeli smo sa treninzima pre 3 nedelje. Dobili smo novog trenera, sa nama sad radi Marinko Kasalović i par novih igrača koji treba da se uhodaju. Imamo još te 2 nedelje da spremimo do prve utakmice protiv Požege. Za sada smo odigrali jednu kontrolnu utakmicu u Raškoj, to je izgledalo dosta dobro, s obzirom da je to nova ekipa, nov trener. Treba će još malo vremena da se ukomponujemo, ali ja mislim sa kvalitetom koju imamo da ćemo moći da pružimo partije kakve se od nas očekuju u ligi. Da li ste se navikli na zahteve novog trenera? Pa, polako i on na nas se navikava i mi na njega. Tako da, zahtevi su dobri, dobro radimo, što je najbitnije. Ozbiljno se radi, vidi se neki pomak u igri i to je najbitnije od svega. Čak 28 registrovanih igrača ima Trepča u svom pogonu. Sasvim sigurno potrebno je dosta vremena da se svi oni ukomponuju. Međutim, vi se nalazite na pravom putu. Drugoplasirana ste ekipa i od vas očekuju da sledeće sezone budete u prvoj ligi. Da li Trepča može do tog cilja? Pa ja se nadam i verujem da može. Sa kadrom koji imamo i sa igračima koji imamo sigurno zaslužujemo jedno mesto tamo. S obzirom da smo i na početku sezone izgubili 2-3 igrača koji su igrali u prvoj postavi, znači prošao je taj neki period adaptacije, uigravanje i svega toga, tako da se ja nadam da ćemo ove sezone samo potvrditi to naše drugo mesto i napasti prvo mesto, pa kako bude vidjet ćemo posle tih 8 kola koje nam slede u ovom delu. Jedan od osnovnih kvaliteta rukometnog kluba Trepče je to što je većina igrača već dugo na okupu. Jedan od iskusnijih je i Slađan Vukomanović. Slađane, na dobrom ste putu da od sledeće sezone igrate u prvoj ligi, da gledamo eto kosovsko-metohijski derbi Mokra Gora Trepče. Da, tako je, na dobrom smo putu, novi trener je stigao, sve je sad u najboljem redu, čak smo i pojačali treninge jer dolazi do te reorganizacije i nadamo se, to je sigurni smo da ulazimo u prvu ligu i taj dugo očekivani derbi sa Mokrom Gorom. Veliki minus mitrovačkog sporta jeste to što ne postoji hala za odigravanje utakmica. Vi evo trenirate u sali osnovne škole u Kosovskoj Mitrovici. Koliko vam to smeta u ostvarenju cilja? Pa smeta mnogo jer samim tim ovde nemamo obeleženo 6 metara i 9 metara, nemamo obeleženi sedmerac, nemamo ništa. Uslovi su znači nikakvi, blago rečeno, jer ovde igraju košarkaši, odbojkaši, znači mali fudbal možda. Za rukomet je malo teže, ali ipak snalazimo se kako znamo i umemo, trudimo se koliko možemo da ostvarimo taj krajnji cilj. Kao domaćini ćete igrati u Leposaviću, koliko će vam to smetati? Pa smetat će dosta, jer nećemo imati podršku nekih svojih drugara koji bi došli da je Mitrovic ima halu. Međutim, imamo drugara i u Leposaviću, drugarice pogotovo, i onda bit će tamo podrška velika, nadam se. Na kraju još pitanje, koliko će povratak Biševca i dolazak Stefanovića značiti Trepči? Vidimo da su se oni dobro uklopili, da ekipa mnogo bolje izgleda sa njima. Pa naravno da će značiti pogotovo taj povratak Biševca, jer on je značio dosta i pre nego što je otišao u Rašku. Međutim, sad se vratio i ovaj novi dečko iz Leskovca također će dosta doprinjeti, jer može da igra na dve pozicije, srednjeg i levog beka. Nadamo se da će biti dobro, vidjet ćemo koliko će se uklopiti. Cilj je jasno postavljen još pre početka prvenstva, osvajanje jednog od prva 4 mesta i plasman u prvu ligu grupe Zapad.
Trepča je na pravom putu ka ostvarenju snova, tako da valja očekivati da ćemo sljedeće sezone u prvoj ligi gledati veliki derbi Severnog Kosmeta Trepča-Mokra Gora.